Pre svega želim da vas pozdravim, da vam se zahvalim što ste došli. A što se tiče gostovanja u Vitezu, sigurni smo da nas ne očekuje lak posao, ali ne bih ovom prilikom preterano pričao o ekipi Viteza, jer mislim da ono što je najvažnije u trenutku to smo mi i kako ćemo mi pristupiti utakmici i kako ćemo izgledati na terenu. Imali smo dosta vremena da se pripremimo, odradili smo veliki broj treninga sa novim šefom i proveli dosta vremena zajedno i mislim da smo se odlično upoznali i shvatili smo šta u stvari šef očekuje i šta traži od nas. Isto tako, svjesni smo da smo prokockali veliki broj bodova od početka šampionata i mislim da je ovo sada idealna prilika za jedan novi početak i da dokažemo svima da je ova kriza rezultata prolazna i da ova ekipa ima kvalitet za najveća dela. Sigurno je da ulazimo u ovu utakmicu kao favoriti, naravno ne bežimo od toga i kažem opet, svi smo spremni, atmosfera je odlična u ekipi i svi jedva čekamo da istrčimo na terenu nedelju i osvojimo nova tri boda koja bi nam puno značila u nastavku šampionata. Evo za Bojana pitanje. Par dana je tu već trener novi, je li vam dao neke konkretne instrukcije vama u ovim razgovorima koji ste obavili? Jeste, sigurno, kažem, imali smo dosta vremena da se upoznamo i shvatili smo šta hoće od nas i ne bi sad iznosio naravno šta nam je šef pričao, ali mislim da smo uhvatili to što on traži i ako samo delić toga sigurno prenesemo na teren, mislim da neće biti problema nikakvih.